treća vožnja, redi broj 3. Može, može, lagano. Sretno, momci. Ima, ima.
Osmani gledaju Rime. Ovo je burne poleća, da vidite šta Rime radi. Od podbalstvog svetera Burne svetera. Sad je rekao mali, ok, nije problem, može. Lata pa coku, hajde. Samo burne poleća. Ima da vam skidam gaće. Pa ti skidam gaće sam. Ja, što je smisajem? Dem vrat, pare je reći. Ovo je ovako, nikad. Ovo što držem vrome, ti. Evo kaže Osman da je gotova ova rođa. Ajde, jedan aplauz za Zorku. Dobro Osman. Dobro je čaj. Nikoga ne možete.